Donatorsko veče za prikupljanje pomoći 11-godišnjem Luki Sekuliću iz Gračanice, kome je potrebna hitna operacija na srcu, okupilo je sinoć veliki broj meštana Gračanice i okolnih srpskih sredina, kao i predstavnika institucija koji su se odazvali apelu za pomoć. Luki, koji se trenutno nalazi u bolnici u Italiji, za operaciju je potrebno 50.000 evra. Nama je uobičajena praksa da se bavimo humanim stvarima, mislim, radnici smo Doma zdravlja, kao što i sami znate, sa velikim zadovoljstvom svi radnici Doma zdravlja iz Donje Gušterice su prihvatili ovu akciju, sledili smo apel sveštenstva, sledili smo apel lokalne samouprave, sledili smo apel porodice i nadamo se da će ovo naše malo njima da znači veoma puno. Ja sam u ime kolektiva, odnosno radnika ekonomsko-trgovinske škole i sa mnom je učenica koja predstavlja parlament naše škole. Ponosna sam na naše učenike kao i na sve učenike u srednjoškolskom centru jer su se rado odazvali ovoj humanitarnoj akciji. Oni organizuju humanitarni koncert u četvrtak, a karte su kupili danas i doneli su novac kako bi pomogli Luki u lečenju. U ime kolektiva gimnazije mi smo sakupili određena sredstva, svi su se, da kažem, rado odazvali ovom pozivu, svi su za to da onoliko koliko mogu da pomognu onome kome je ta pomoć potrebna i nadam se da će naš Luka imati koristi od toga. Donatorsko veče za Luku organizovala je turistička organizacija Gračanice. Mi smo do večeras, pre početka donatorske večeri, zbog onih koji nisu bilo mogućnosti da večeras prisustvuju, platili su svoje sredstva na račun porodice Sekulić i prikupili smo 375.870 dinara i 730 eura, što očekujemo da ćemo i večeras otprilike toliki iznos prikupiti. Cilj ove donatorske večeri je da pomognemo našim Luki i da nam se ono što pre vrati u našu Gračanicu. U iščekivanju operacije svog 11-godišnjeg sina, majka Jelena, zahvalila je svima na velikoj podršci u koju, kako kaže, nije sumnjala. Luka je dobro, čujemo se svakodnevno. Nadamo se da će što brže da bude prihvaćen u toj klinici i da ta operacija prođe bezbolno i uspešno. Mama i bata ga čekaju. Luka boluje od portne hipertenzije i njegov život je ozbiljno ugrožen. Trenutno čeka na složenu operaciju na srčanom zalisku, odnosno zameni peča, koji mu je ugrađen kada je imao samo 4 meseca.